za glasom. Ne može da se na nastoslovlje. Pa nije u redu da ne može. Ovo je politika. Ovo je čisto politika. Ne krivio mi niko prisutni ovde i niko. Sve to mi razumemo koji smo prečitali tekst ovde u školi. Vidimo mi to čemu se radi. Naš je problem veliki nas ovde. Ogromno. I da iz toga krenemo da premošćavamo deo problema. Ne možemo da rešimo sve, nažalost. Ali neki deo ovog problema ćemo vratno biti u stanju da rešimo. Nadam se od sutra počelo to gorivo. A među vremenu se traže rešenje da ljudi prijem vrate. Da, kako će recimo moje dete i u staciji da ne može da koristi samo WC. Oni to treba da tam neko ništa. A ne može posle ručka da ima plate, će stići sigurno, samo sa zakašnjenjem. Jer oni su svi radnici, da. Ali... Ubrano se naše probleme treba rešiti. I to je naš problem, njihova primanja. Da, to je samo druga. Ali mi ćemo da putimo apel da se obezbedi gorivo za centar. Dakle, ne samo za adnevi centar, nego za adnevi centar, nego jer ovog trenutka u suštini je to je prvo ništa, oni ljudi nemaju gorivo, mogu da kupe gorivo da bi prevozili. Jako rade, ali mogu da voze. I ovaj, to stanje će da potraje dok god se ne postavi direktor. A direktor, ko znate, nije postavljen zato što ministarstvo vrši obstrukciju. Pa ne mora da znači da će biti do sledeće godine, ima različitih nekih ideja koje se razmatraju, nijedna nije sasvim ispravna, ali u ovoj situaciji kad se zakon krši strane ministarstva, mi nemamo neki izbor da postupamo, nego da bismo rešili taj problem, dakle da i mi ne poštujemo sasvim zakon. Znači, nemamo druge mogućnosti. Ali to ne može da se desi još, nego mora da prođe određena reda da bi ispunili neki redoslovi koje formalno se mogu smatrati zakonski ispravljeni da se to sprovede. I to je ono što mi sad čekamo da se desi. Umeđu vremenu imamo problem taj što i drugi ustanove ne smeju da kupuju gorivo za vas, razumete. Znači mogu sad da kupe sponzor. Mogu oni da kupe gorivo pa da dalje. Mi i nemamo tu vrstu goriva. Ovo tamo ti izgleda da pravi od toga se tako. Pa ima onaj čambu i ima onaj drugi... Kombi, da. Ja se verujem. I problem je sad znači u tome kako upravljati to gorivo, na koji način da se dovozi to ogromno, padamo mi u sledeću fazu podnošenja prijeva da je neko zbog tebi u položaju time što je potrošio gorivo jedne ustanove za drugu ustanove. I problem je nastao što je radnik jedne ustanove radio za drugu ustanove. Iako formalno posle je važno za ustanovu, to mi je pisao u rešenju. Znači, ja i sad, dakle, ista situacija je bila samo druga vrsta troška, da nemam pojma opštinska uprava, recimo, plati gorivo za tamo vozila, odmah bi sutra bi došli i rekli, evo zbog to je služeno položaja, troši se pare opštine, a u stvari treba da se troše pare ustanove koje nema direktora. Jedini način da to rešimo je da imamo nekog donatora koji će da da gorivo i mi ćemo to da pokušamo, jer razumete, nema drugi način. I ako imate pare da kupite gorivo, nemate način da to spravite. Stanje je potpuno strašno i svi korisnici Centra socijalni rad su u ogromnom problemu i faktički se drže kao talci. Znači sad je ovo jedna situacija gdje sad neke 20.000 društvene grupe se drže kao talci od strane ministarstva koje im je kaže šta hoće. Prosto ne odgovara na obavezan dopis opštine, dakle da odgovori na tražene saglasnosti. Dakle, mi imamo jednu blokadu institucije koja je namerna, koja je svesna, koja je kršenje zakona i za koje ministarstvo uopšte nije briga od strane nekih ljudi u ministarstvu, ne znamo kojih. A verujemo, znači kako se ne zna, znači. A verujemo na osnovu pritisaka i sa lokala, da se tako to desi, da se izazvao haos, ostali se muče ljudi bez plata. Ja sam bio u ministarstvu pre mesec dana prilike i tada sam dobio uveravanja da ukoliko damo predlog koji je usno rečeno neutralan sa njihove tačke gledišta, mislim sam politički neutralan, da će se dobiti saglasnost za postavljanje vede direktora, mada i predlog koji je bio važeći nije bio na taj način bilo kako sporan, i mada niko ne bi smelo to da traži po zakonu, nego bi morao da se opredeli odnosno da dati predlog o stručnosti, znači radnom iskustvu i tako dalje. Mi smo dostavili, to jest ja sam dostavio taj predlog na pregled, meni je odgovoreno od strane službenika ministarstva da je taj predlog u redu, da ga pošaljemo zvanično, poslali smo zvanično, potvrđeno mi je da će da ta osoba dakle, dobije saglasnost za vede direktora odlukom
koje kasnije izbrisujem preko aplikacije Viber, ali da ima da je tu dovoljno realno da se to vidi. I iza toga sam dobio obaveštenje iz ministarstva da, nažalost, ipak neće biti moguće da se dobije bilo kakav odgovor. Dakle, neće se uopšte dobiti odgovor.